I ovog vikenda Dom zdravlja Šid priključio se akciji preventivnih pregleda koje je pokrenulo Ministarstvo zdravlja Republike Srbije i koji se sprovode u 170 zdravstvenih ustanova širom naše zemlje. Za preglede ni ovog puta nije bilo potrebno prethodno zakazivanje, kao ni overena zdravstvena knjižica. Građani su mogli da urade sledeće analize: merenje telesne mase i određivanje body indeksa, EKG, merenje krvnog pritiska, šećera u krvi, holesterola i triglicerida. Jel vam znači ovo sad što ste došli danas, evo ne morate da čekate, da zakazujete, nema gužve? Pa znači mi, kak ne znači. Jel to sad ću da vidim o čemu se radi, ako je nešto lošo moram ići dalje i gotovo. A da, ne znam, druge nema. Veoma je važno lečenje početi na vreme, kako bi šteta koju bolest može da pričini čoveku bila što manja. Pored analiza koje su juče mogle da se odrade, veoma je važno što su radili i lekari opšte prakse, kako bi ljudi dobili odmah stručno mišljenje o dobijenim rezultatima, savet ili uput za dalje analize i lečenje. Poenta ovih pregleda koje organizuje ministarstvo je da ljudi koji nemaju nikakve tegobe, koji su uslovno rečeno zdravi, dođu, obave pregled kako bi nama, lekarima, omogućili da u populaciji, ajde da kažem uslovno zdravih ljudi, tražimo znakove potencijalnog obolevanja, znači da možemo da predvidimo da li će neko u skorije vreme oboleti, nebitno da li je to povišen pritisak, da li je šećer, da li je nešto drugo, i da bismo mogli da intervenišemo na vreme. Nekad. Davanje lekova nije jedini izbor. Po onoj staroj narodnoj izreci, bolje sprečiti nego lečiti. U tom smislu se ovo radi. Nekad neke sitne promene u načinu života, u ponašanju jedne individue mogu mnogo puno da pomognu, u smislu da se obolevanje od nekih masovnih nezaraznih bolesti odloži. Ako mi uspemo da savetima da neko možda krene da se bavi sportom rekreativno, da skine telesnu masu, da ostavi pušenje, da isključi neke štetne životne navike koje u tom trenutku ima, odložimo pojavu nekih bolesti za 10 ili 20 godina, mi smo napravili ogroman posao, ne samo za zdravstveni sistem, nego i za tu osobu, gde mi produžavamo život, poboljšavamo kvalitet života i produžujemo radni vek osobe. Prava je šteta što je otvorena vrata Šidskog doma zdravlja i mogućnost besplatnih pregleda i analiza krvi iskoristilo svega 20 naših sugrađana.